Gospodine, gospodine. Jel kad je teško? Histerija. Neki san koji smo imali pre svega ovoga ostvario se. Ta histerija. Doktor mi kaže... Kad kažeš da navijaš za Partizan... To je histerija. U nekoj vinariji smo se tamo našli, otišli baš u ćošak. Ali ne škodi, to mi rekao doktor, ne škodi. Nemoj da me cenzurišete, molim vas. Zdravo, živo ljudi. 11. epizoda 5. sezone. Šta reći, ne slagati. Dobro mi je ovaj uvod, pa da se raziđemo. Ne znam. Evo, skraćeni roster, ovaj, pored mene, tu su još i Mondo i Gogec. Ima predstavnike na licu mesta, Gazdu i Milenka. U zoni sumraka. Da, u zoni direktno. Sumraka. Tako je da ovaj, Milenko je i dalje na krampi ručanku protiv C. Doli. Viliju je bio, Vili odsutom bio me prenaporan tempo subota, ponedelja, kao onaj naredni. Znaš. Tako da, ovaj, eto, izgubili smo 2/3 ljudstva, ali računajte na nas kao da smo u punom sastavu. A, o tema za obraditi, jedan fudbal, ovaj, i 4 basketa, basket blok. Ja mislim sad ni Milenko mu se ne bi radovao. Tako da... Basket blok, 1/4. Da, 1/4 i rubrike pojačani smo. Gogec je prisutan, on je veliki, veliki arhivator. Tako da, možda bolje odmah pređemo u rubrike. Da. Ok, puštamo džingla, ovaj, pa idemo na JNA. Pratite pažnju na listove, Fakunda Kampaca. Every day. Pozdrav za Aleksu Avramovića koji puni HMF. God is good, God is the greatest. Hvala vam Kriju kamernu svoju ABA ligu i... Ok, idemo na stadion JNA, to jest ne idemo. Je bio neko od vas od početka? Ne, na JNA ne. Da, dobro, nija. Nula. A bilo je dosta ljudi. Je, pa Grobar je besplatan ulaz, ja sam, evo, ajde, ja ću da počnem, ovaj... I Grobar je dobar rezultat. Da, sticajem okolnosti sam ovaj, prošao pored stadiona, neposredno pred početak utakmice, slao sam mi fotke i nekih pola sata pre početka je bila onako baš dobrana gužva ovaj, ispred, a nekih ono desetak minuta pred početak kad sam hitao doma da pogledam TV prenos, bila još veća gužva. Što se posle moglo videti na TV prijemnicima malih ekrana da je bilo nekih tu 7-8 hiljada koliko rekoše, ovaj, što i u neka srećna vremena i sa besplatnim ulazom nije bilo, ali ajde sad da kažemo ono, poklopilo se koliko 12 pobjeda za redom, je li tako? Čini mi se. Ovaj, mislim da je Čuka bila 13. Nisam 100% siguran. Moguće, vrlo. Sad ćemo da vidimo. Hashtag niz. Da, svakako. 14 odigranih imamo, tako da, da TSC je 13 pobjeda. Tako je, da. Da, TSC je bio prvo kolo. Ovaj, tako da, 12 utakmica bez poraza, u svim ovim uslovima i bojkot i sve što se dešavalo od zadnjih meseci i godina oko fudbalskog kluba, iznenađujuće velika poseta i očekivano ovaj, napeta utakmica. Mi smo za razliku od naših ovaj komšija sa dugačkim prstima, ovaj i nemoralnim komšijama,
realni da ne postoji apsolutno ni jedna ekipa na svetu koja može da beskonačno igra bez poraza i da to bude normalno. Imaju nizovi u svim ligama ovog sveta. Imamo ga i mi sada, ali prosto u nekom trenutku mora da se desi neki kiks, neki x. Da, ali nama je to desilo se samo u prvom kolu gde smo realno zaslužili da pobedimo. Primili smo gol u 90 nekom, onda smo se vadili 5-6 puta iz mrtvih. Tako je bilo i ovaj put. Prvo poluvreme solidno i dosta dobro. Imali smo dobre šanse, što bi rekli, držali utakmicu pod kontrolom i dali gol na vreme, mada je uvek vreme za gol, ako mene pitate. Da, uvek je bolje dati nego ne. Tako je. Tako da to je sve izgledalo više nego pristojno, pošto svi smo se složili i ovde i u našim internim prepiskama i u razgovorima sa ostalim drugarima, grobarima, da zadnjih 5-6 utakmica fudbalski klub, koliko god je na želju, srce i muda uzimao bodove u prvih 5-6 kola, vrlo je rutinski završavao utakmice nakon toga. E, ova je bila iz edicije ozbiljnih protivnika, iako se zgro neće složiti, ali prošle godine smo i drugo i treće mesto prosuli na Banovom brdu, tako da igraju Evropu, što je olakšavajuća okolnost, rasipaju bodove za srpski fudbal i hvala im na tome. Ali čekaj, zar nije bilo da su protiv valjda Fiorentine izašli ono otprilike? Pa izašli su na kraju, da, to je bila priča pred utakmicu, ali u apsolutno istom sastavu, koliko neko reče da li igra skoro, čela, skoro ili skoro, da. To je otprilike... Znači, bila je samo najava. Tamo, pokušali su da prevare ekipu iz Firenze. Da, ih, djelo je da im nije uspelo, što znam. A koliko su igrali uopšte? Šta im je uradila Fiorentina? Pa ja mislim da je bilo 1-0. 1-0, ovo je uzvratno, što bi rekli. Oni tamo je bilo 6-1, 7-1, nema pojma. 6-0, mislim, tako nešto. Pojma. 0, da, nema pojma. Ali ne bi ne znao da su igrali s njima da nije bilo tih naslova iz novina. I sada i da se vratim na utakmicu, ono što mi je bio utisak da ova ekipa, koliko god mi je do jaja po raznim kriterijima, ali to je da ova ekipa ne ume mnogo da taktizira. Odnosno, odigrali smo pametno i srećno i uz Jovanovića u onom Novom Pazaru, ali ovde nas ta čekalica, to čuvanje lopte i to taktiziranje, da kažem čuvanje rezultata, nije bilo dobro. Čak smo imali sreće, on meni u jednom trenutku mirisalo da će možda da bude daleko bilo 1-2. Pa vidi, oni su nas u drugom onako isprašili. Oni su na kraju posle onog prvog gde smo mi baš onako ubedljivi bili po svim parametrima, ti poglašano statistiku na kraju, to je tu negde, bare. Da. I primi smo onaj gol, opet bez veze ispadamo, ali dobro, ajde, to je kao sad žal. Što smo pa moraš jednom da primiš kad su imali 10 šansi. Tako je, nakon XY minuta primi smo gol i sreća, pa je Mali Ilić imao onaj prvenac, a da mu je priznat. Da, to je prvi priznat, a zapravo treći, jer ona dva su nepravedno poništena. Tako je, i boga mi velika radost i na stadionu. Ja sam opet uplašio decu u kući, to je već trademark, tako da sam zamoljen po ko zna koji put da ne gledam Partizan u kući. I ali opet zasluženo smo pobedili, znači highlight svega mi je bilo radovanje gospodina Duljaja koji je pretrčao preko celog terena sa bitlanjem. Oni... Nije to Vili da kaže, kako sam lepo raduje. Da. Ne, ali imam jedno ozbiljno pitanje za vas u vezi Dulje. Ste vi stekli utisak da je neviđena Talija? Pa, ne znam šta bih rekao. Ne, pa vidi, definitivno nije bio taličan protiv Danaca. Pa protiv Danaca nije, pošto ali sad ovo prvenstvo ne može malo srećati. Gledaj, ovo prvenstvo znači preokreti tipa IMT, tipa tipa koga smo još okrenuli zadnju minutu, Surdulicu. Može da se podvede pod sreću, ali vršio si pritisak, napadao si, znaš, baš i bacio si sve karte na napad i
nemam pojma, evo ovde Ilić koji je ono, imao nekoliko dobrih pokuša u ovoj sezoni, uglavnom glavom i ti poništeni golovi. Iz drugog plana, ali ovo je bilo u rangu ono vrsnog centarfora, ovaj, šut i... Znači, išao si da dodaš gole, sad što kaže Gogec, prvo poluvreme, oni nisu imali šut u okvir gola, sabili smo ih, napadali, Saldanja ono, u fantastičnoj seriji opet, ko bi rekao da će neko da zameni Rikija na, ovaj, na poziciji Sidraša, to nije bilo realno. Ko je malo gol bio? Deseti, ja mislim da je deset. Prvenstveni. U prvenstvu mislim da je deset. I ima i nekih asistencija. Mislim, totalno drugi igrač u odnosu na Rikija, nema zagrađivanja da sam sebi napravi prostor, ali ono, ala Pipo Inzaghi, tu je da je ćušne sa metar, dva, pet. Ima osjećaj gdje treba da bude. To je bila prva asistencija, ovaj Gaje. To prvo poluvreme delovalo skoro korektno, znaš, baš nisu nam pripratili. Da, bili su zreli. I onda to povlačenje, što kažeš, ne ide na taktiziranje, što smo napali, počinju povlačenje, u drugom poluvremenu mi nismo imali šut u okvir gola. To je baš delovalo onako frustrirajuće. A imali smo kao onu da si dobro... proveo protiv ono Reala, pa si se zavio kao možda na susere nešto, nemam pojma, ne znam što se to desilo. Sad je već to koliko, pre 8-9 dana utakmica, pa već je malo izbledalo, ali čini mi se da smo mi imali isto onu neku šansu, ovaj, bukvalno neposredno pre njihovog gola. I onda one izmene pred kraj, tu malo sam mislio, znaš, kad su napravio si... tri izmene, četiri, oni dobro, daju gol. No, oni su onda uvezli autobus na teren, mislim. Ono. Onda su oni htjeli da odrade ovaj posao za gazdu. Da. Kad ovaj, drago mi da i drugi prave te idiotske greške sa uvođenjem 150 odbranih igrača da bi se sačuvao ovaj gol. I rezultat... Ništa, stres nam je na maksimum i onda ono, ajde, Ilić je dao stvarno gol. Ono je fantazija. Pa to je, mislim, i sad treba pomenemo i tu tužnu temu. To se dogodilo, ja mislim, u nedelju ujutro smo saznali da je jedan od članova te legendarne generacije se, jeli, upokojio, Mustafa Hasanagić, koga čak ni ja, iako sam toliko mator, nisam gledao, ali sam slušao, moj čale mi je pričao o njemu baš mnogo, po njemu najbolji centarfor koga je gledao u Partizanu uz Galića. Da. I stalno mi je pričao o tome kako je umeo da zahvati makazice negde u visini glave paralelno s terenom. I ako se sećate onog pokušaja malog Ilića u prvom poluvremenu ove makazice, to mi je još više bila posveta za crno-belu devetku. A boga mi i efektan gol, mislim opet na asistenciju Gaje. Tako je. To ne obična asistencija, znači u tom trenutku kad je mogao da mu se ovaj suzi pregled da šutne na gol ili ne znam šta, unutrašnje perfektno, pušta mu na tacnu, znači najidealnije što je mogao, tačno da ovaj postavi nogu, znači te njegove dve asistencije su stvarno, mislim da je ono... Ne, apsolutno. Mislim da je bio ono najzaslužniji za pobedu. On je već 5-6 utakmica unazad ono, glavni igrač i kao paker i kao strelac. Pa ne sluša se histi igrač meseca ove lige prošlog. Mas, nije to... Ja sad sluša se, ali zašto se ponavljati? Šalim se, ne, samo rezimiram da prosto nastavlja tamo gdje je stao. I mislim da su ono uz vrlo raspoloženog Brazilca, koji to po meni zna vrlo gdje treba stati i ćušnuti loptu u mrežu i to mu odlično ide i samo tako neka nastavi. Gaja plus Natko pozadi da zakrpi, znači jedan i drugi onako kao rukom da dele lopte. Prosto Natko za istočno svetsko tržište bukvalno nije Gaja ono, za ovaj nivo Partizana ono top pojačanje, baš top. Dobro, on je došao isto u nekom trenutku od nekuda se pojavio i kao svojevremeno Leo verovatno nije bio baš najspremniji ono prve dve utakmice, tri, znaš. Naravno. Verovatno više kilograma, nemam pojma.
stvarno deluje, brate, da zna da igra. Ono, opet se pitan kako iz Vačare, kako iz Vuku, kako svinja dovede ovakvog igrača. Da, to je stvarno to je čudo, brate. Izgleda, mi imamo te ljude koji ne znaju na internet, pošto ono, posle tri Google linka bi rekao hvala i otišao u neku tamo, otkud znam, Belorusiju. A ko zna koji su to? Ali, šta je tek njima u glavama, u životima, u kakvim su oni problemima, gdje su sve igrali? Ne, kažem, u ovakvoj situaciji je sreća da dovedeš i takve igrače. I... Anyways, moj utisak ovog dela, kažeš, pa već smo pred krajem ovog prvog dela sezone, moj utisak je da je lepo gledati Partizan. Bukvalno da sediš, da gledaš utakmicu, da navijaš, nemam pojma. Jeste, ono zanimljivo je. To su dobre utakmice. Mislim, naravno, na ovom nivou, ali okej, meni ne zanima onaj vrhunski nivo futbala, to ni ne gledam. Dobre su utakmice, dobra igra. I sad kad bi mogao da abstrahuješ ko sedi u loži, da zaboraviš da ti igrači koji šutuju, da ko zna kad će dodu jer nisu dobili plate i takve stvari, baš ono, bilo bi zabavno i prijatno gledati. E sad, ono što meni pomaže ove sezone dosta je što imam nula očekivanja. Znači, tako da ni taj tlak zbog toga što primili smo gol, da li ćemo ga dati, ne mogu. Ja stvarno, evo, Gogica, tu je sada i veliki pobornik mišljenja da imamo čemu da se nadamo. Od starta. Da, ja baš nemam iluzija po tom pitanju i onda, kažeš ono, rasterećemo bar što se toga tiče, gledamo. Ono što me stvarno žulje i boli je što ne imam neku perspektivu, što smo jednostavno ono, zarobljenici, pa i da kažeš zarobljenici ovog režima, pre svega, pošto zna se i ko drži ove veprinu i vampira i šta je uopšte sa vampirom. Vampir je dao ostavku, pa ga evo sad radi iz ostavki, kao onomad. Pa izlače glavu. Možda kao prijatelj kluba. Pa da, kao onomad i Lijev, kad je dao nekoliko ostavki, pa sede ono još po nekoliko godina. Mislim, ja nemam ono... Ne vidim kraj tome. A dok tome ne vidim kraj, ja stvarno, ja od kad znam za sebe, od kad idem na stadion, to sam već pričao x puta, mi stalno menjamo upravu. I istina je da su sve te uprave bile loša i gora, ali ovi su stvarno šampioni. Ovo nismo imali, to je nevjerovatno. Raspad na svim nivoima, ali ja bih samo dodao da opomenem sebe kako sam negde ono, dok je još bilo vrućina s početka sezone, nisam baš bio veliki optimista što se Saldanje tiče. Delovalo mi je onako da je neka ono apsolutna prevara. Pretpostavljam pa, i on da nije bio u nekoj formi, da je onako delovo tromije na početku. Ali on je dečko prilike za ono 3, 4, 5 sezona dao ukupno golova, koliko sad za... Mislim da je manje dao. Da, je sad ono... Tako da prosto ono, jasno mi je da nekim igračima... Nije ni Riki došao iz neke vrhunske forme kod nas, mislim, on je kod nas odigrao... Ali dao je golove, ali ovaj je dao tipa ono 6 golova ono u 3 kluba. Jeste, to sam gledao kad je došao sad. I to mi nije ulivalo poverenje, ono, vrednost na transfer marketu, ne znam, 300.000, oni ga platili 1.200.000, mislim, i to mi je bilo varijanta... Klasično ono, namješten tender, ali hvala Bogu, kasnije sam od nekih ljudi koji su u fudbalskim krugovima da kažu da on može da bude ozbiljan centarfor, čak i za neke malo ozbiljnije klubove od Partizana i da ne ureknem. Pa dobro, 24 malo... godine, on je realno, ajde kažeš, relativno je mlad. Ok, igrao je neki tamo, ne znam, Nevči i oni Jeff Amerika United, ili, da. Po Japanu i to, apsolutno ne bi to, ali Amerika, samo nek nastavi ovako. Igrom. Evo sad bit će, nažalost, je dobio oni glupi žuti karton zbog navodnog simuliranja i to mu je četvrti žuti karton, pa preskače plave bećare u subotu, nažalost, ali ajde,
Mislim... Čekaj, Blue Bachelor znači da smo minus, minus derbi koji je, jeli, tako je, da, postizborni, da kažeš, gotova, obrnuli smo partiju. Ovaj regularni deo, da, da, je na, na pola, da kažeš, plus da, oni, da, onih tamo, onaj veseli dodatak. Pa to znači trećina, za otimanje. Trećina sezone. Pa, realno, da, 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 malo više od trećine smo prošli sa dve pobjede više od režimske ljubimice, tako da, da niko to nije očekivao. Pa dobro, to su stvari na koje ono, ovaj, ne može da se utiče, ali mislim da su oni isto tako, ovaj, moja nerealnost, oni su malo u drami zato što očigledno je da ne može da se utiče na, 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 na dulje i na ekipu. Što, ovaj, sluša se histi, ali vratit ću se ono par utakmica unazad kad je otvoreno u onom studiju, onom izjavi nakon utakmice, prozivao gospodu da i dalje drži slačionicu i slično. Znači da je ekipa onako van, van kontrole, u smislu meni samo de, meni u stvari deluje, u stvari to bi negdje ja i voleo da je ekipa se zainatila, ajde da probamo da napravimo nešto ove godine. Ma dobro, to, to sve stoji, ja ne mislim da će neko od njih da proda, ali odnosno... Da, ne, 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 neodrživo je... Pa znaš da nije realno da dobiješ sve utakmice, jednostavno. Absolutno, to, to, ali sport, jebi ga, ne moramo da dobijemo sve. Pa dobro, da. Okay. Tako da matematički ne moramo sve da dobijemo do kraja, ali ajde, mislim, sad već koliko god ste svi vi realni, a ja nerealan, ali sad već imamo čemu da se nadamo. Ako iz... iz derbija izađeš neporažen ili sa čak pobedom, to je već ozbiljna priča i ozbiljna drama i ono što kaže Vili i ono što Vili najviše voli, onda će morati baš da kradu i baš da otimaju, a kad baš kradu i baš otimaju, onda se sve okrene protiv njih. Pa dobro, da, to je bilo jednom, a baš kradu i baš otimaju otprilike svake godine, a to je samo onda je bilo. Tako već dugo. Da, da, tako već. Ali dobro, već je dovoljno vremena prošlo, ja se nadam nekom novom. Dobro, ne možeš, ne možeš ga ubediti, idemo dalje. Ne, ne vredi, da. Ajde, dobro, već zaključimo taj futbol. Smo polu puna. Ajde samo još da, da kratak info za mene, ne obaveštenog, šta ima od gostovanja, Niš? Niš 10. otprilike, decembra. Decembra. Znači, da, dugi gač je Unter Ciger i verovatno će bude neko popodne pa kafana i posle. I posle toga je i Ivanjica 23. mislim da je zakazana. 23. decembra, to, to se igra na proleće, verovatno. Tamo. To da, da, moguće da se neće igrati, ko zna, mislim sad. Da, ali izgleda, me nervira što to proleće će bude opet ono neka sreda u jedan, znaš. Tako da... Ako, ali vidjet, mislim, ono, ja mislim da, da, da ide ovo, kako se zove, evropsko prvenstvo, pa da će dosta ranije se završi prvenstvo, tako da teško da će da bude nekog preteranog odlaganja više. Pa vidjet će. Mislim, sve je moguće, ali opet ja mislim da, da će sve ovo da se odigra do kraja, to je, kao što kažete, ovaj, Niš, ček da vidimo to, Niš 10. i Ivanjica 23. i onda kreće, a prije toga ide ono na, nastavak serije, ovaj, prvenstvo kupna na JNA, ovaj, plavi bećari pa ovaj, ciganski slaninari, ovaj, to je Rime, ovaj, tako da, da posle toga ovaj kup sa, sa opet sve neke ciganske filijale osim TSC-a, tako da, da biće zanimljivo, ima, ima tu, ako ma, neću, ajde da, da, da razrađujem moje ako i ali, da, da, ali, ali bi, bit će to dobro, samo da je to bez Saldanje sledeću, ovaj tim je, ovaj, pa da završamo s futbolom, ovaj tim je onako skockan, ali relativno mali roster, tu par ljudi je, je u nekoj rotaciji, evo sad ispada bitan Šraf i najbolji strelac, ako preguramo ovaj, dobro, to je Crk. Da, ne stoji, ali dobro, svi smo se složili da je Crk ono joker varijanta da uđe, da stane na loptu, da razigra, ali tu je, iznenadio nas je ovaj, ove sezone, tako da... A gde su, šta rade Andrija Pavlović? O, jebote, kako stoji. Se, kako se mi iznenadio, vrate, da li ima ugovor negdje? Verujem da ono... Ili je tipu teleoptiku i Blaine. Galerija, Ušće. Pa nemam pojma to kao, jer ono mi je igrač i dalje, koliko jeste, znam, nije jeste, bilo vez da otišao. Nije, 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 nije. Tu je ona, tu je i ono, daleko bilo Dača Pantić i dalje. Neka ga. Tako da... O, o neka ga, da. Ali eto što kažu, ono, o, nakon više sezona, ovaj, decembar, mesec, skoro, ajde, novembar je, ali da kažeš, ono, novembar, decembar,
pozitivne ovaj fudbalske priče. Nemoj sad više sezona, pa pretprošlu sezonu smo bili plus 5. A... Pa dobro, ali to je bio Stanoje, znaš. Da, da, ajde da, da otvorimo još jednom da, da. Novi krug. Kako da, kaže, da, ako koliko ti patku dobiješ jedan krug, ne vidiš prvo. Zatvorimo futbol ovaj nek... Evo, nerozum, Milenko, polako stići ćemo iz da basketa. Da, da, znači, žurimo se na depresivne teme. Žurimo se, da. Suvišemo je dobro kad pričamo o futbolu. Ovaj, još jednom neke večna slava ovaj, Mustafi Hasanagiću i saučešće porodici. Stvarno, mislim, ne mogu da kažem tragedija, čovjek ima 82 godine, ali nekako, poznavajući sve godine i sina koja je tolika grobarčena, ono, negdje uvek si imao osjećaj da je, da je čovjek prisutan tu negdje. Slavom. Slavom, da. But this is... 1, 2, 1, 2... Alo! Alo! Alo, ej! Pa nismo te ni zvali. Future is only important. Grobar je zdravo. Ovo je trebao biti jedan običan bi standard on the road nakon utakmice u Minhenu, ali s obzirom da sam ostao usamljen ovdje na aerodromu Memmingenu, uradit ću neki kraći izvještaj u formi monologa. Sale je imao inicijativu juče da se priključi u slučaju pobjede, ali s obzirom da smo prošli i kako smo prošli, odustao od toga i evo, ništa, veoma kratko, ja bacam neke prve utiske. Ono što treba posebno apostrofirati u ovoj situaciji su zapravo dve stvari. To je invazija Grobara na Minhen i ove godine je definitivno bilo čak više nego ni pre prošle godine, odnosno praktično u prošlom sazivu Euroligi u februaru. Neka procena da je samo u Kopu bilo 4000 navijača, a iskreno po celoj hali od onih 6500 koliko je ukupno bilo gledalaca, siguran sam da je bar 5000 bilo navijača Partizana. Ono što je isto jako zanimljivo, što i velike broj ljudi došlo iz Srbije, mi samo smo ispratili 3 puna aviona koje su stigla, a jako puno ljudi je došlo i kopnenim putem i baš lično poznajemo puno ljudi koji su se putili ovaj, kolima u Minhen. Tako da je Partizan zaista imao ovaj, nevjerojatnu podršku, a ceo dan, na dan utakmice, kao i prethodni dan, su se mogli vidjeti ozbiljne ovaj, brojne grobara po Minhenu celom i praktično to popodne pred utakmicu nije postala nijedna pivnica, nebitno da li je čuvena ili manje čuvena, u kojoj se nije čula grobarska pesma i zaista je bila ono, svečarska atmosfera. Ljudi su bili vrlo motivisani jer smo nekako svi verovali da možemo utakmicu dobiti ovde. Nemci gospoda, kao i uvek, vrlo dobra komunikacija sa zvaničnih profila na srpskom jeziku. Pretpostavljam da neko od admina ovaj, naše gore lista, ali u suštini to nije to poenta. Poenta je zapravo da su zaista se potrudili da nam u nekim racionalnim smernicama daju na znanje šta je bitno, što nije vezano za ovu utakmicu, čak davajući seriozne informacije vezano za štrajk ovaj, gradskog, odnosno javnog prevoza. Utakmica je rasprata praktično već u avgustu i bilo je dosta kompleksno naći kartu, iako, koliko sam posle shvatio, većina ljudi se nekako snašla, ne u smislu da su sistem preverili, nego da su zaista ovaj, došli do karata ljudi koji su zato kupovali, ali nisu otišli u Minhen, tako da su onda prodavali ovaj, ljudima, što je bilo super, evo iskreno, znao sam bar 15-20 ljudi koji su se putili bez karte, a nisam posle dobio info da je bilo ko ostao na polju. Ono što je zaista velika promjena u odnosu na prošlu godinu je to što u hali nije bilo piva. Ne znam koji je bio razlog, da li je to povezano sa procenom da je utakmica visokog rizika s obzirom na velike broj navijača Partizana, ali to je jedina stvar koju bih ovaj, sa žaljenjem konstatovao u kontekstu pripreme same utakmice, ako naravno potpunosti razumem ovaj, odluku na tom nivou.
Što se tiče same utakmice, neću puno da pričam o tome. Mislim da će Milenko, Gaza, Vili, Crk daleko više se pozabiti time, ali ono moje ogorčenje proizvodi činjenice da su igrači jednostavno morali da izginu terenu, jer kada se okroneš kod sebe u Minhenu, u stranoj zemlji, vidiš da si doslovno domaćin i da je 80% hale ono, tebi privrženo, ti jednostavno ne smeš da odigraš ovako. I naravno ne volim ih ništa manje nego što bih voleo pre ove utakmice, ali prosto smatram da moraju zaista da se ono da se resetuju i da počne igre kako bi to zaista trebalo. Čak nije poenta ovde znači tome da li neko ima dan dobar, loš, nego zaista u pristupu, jer danas zaista ekipa koja je ograničena u svakom smislu bez najboljih igrača onako skoro rutinski dobije uz neke pokušaje da ih stignemo poslije što ti nije, zaista je poražavajuće. I naravno samo želim da apostrofiram ovaj, što kaže, predošlicu Kabokla, ono, u utakmici ovoj videli smo kakav je potencijal u pitanju. Iskreno se nadam da će on zaista doprineti da se ova mašina koja je zaštekala konačno restartuje i počne da igra kako od njih to i čekujemo. Vraćamo se opet sa low-cost aerodroma blizu Minhena i ponovo je 90% aviona ovaj, groblje, s tim što u ovom slučaju je praktično euforija splasla i stisna prilično ovaj, deprimirana koliko poraza, ali ništa, idemo dalje, sutra je nova utakmica kući protiv Albe, a onda još jedno gostovanje u ABA ligi da bi se potencijalno mogli vidjeti, s obzirom da je plan da Milenko Gaza odu do Ljubljane, potencijalno čak i ja, a nakon toga vidimo se na još jednom on the road, odnosno čujemo se iz Istanbula. Puno pozdrava, grobari! Sad idemo... Pojte! It's fucking do or die now! You can't be sad now! Punter! E tada se pali mašina. Kevin Punter! Oh, it's unconscious Kevin Punter! Hold up! Kevin Punter! With a try! Kevin, please. E, čuli ste otvaranje piva. Da se otvori košarkaške zajedno, teme. Zajedno sa pivom otvaramo i neprijatne teme. Čuli ste ove... prvi put u istoriji Histija solo on the road, Dr. Ikac sam sa sobom, Dr. Ikac i Mr. Hyde. A ne znam da li ste čuli ovaj, on the road iz Ljubljane, pošto braćama se najavljaju, nadam se da su dobro, a nadam se da će poslati nešto. A ako ne pošli, razumijem ih potpuno. A mi idemo hronološki, dakle, tek što se završila ta infarkt utakmica protiv Čuke, usledila je Ikea, od koje smo očekivali, jel da, ovako jedno, ja sam očekivao ono, laganih 20+, ali ne leze vraže. Da. Pa evo ja ću se vratiti s obzirom da se ova popularna Ikea nadovezala na onu tlak završnicu fudbala protiv Čukaričkog, gde sam po ko zna koji put uplašio ovaj, ženu i decu svojim vriskom ovaj, nakon datog gola i
Žena kad je saznala da nakon toga ima košarka, bila je u fazonu kao nećeš valjda opet kao sad i ovo, a ja sam samo pomislio u sebi, ma daj kao, će da bude ono lagano. Da, samo poziv svim ljudima koji ja slušaju, ako znate da neko izdaje jeftinu garsonjeru, može i neka baba ono sobu skupatila, treba vam za jednog drugara, znate. Da, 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 i da ima ovaj, po mogućstvu i arene da, i sport. Da, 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 jeste, arena cloud, jeste, kod babe, hoće. Da, hoće, da, hoće, hoće. I, ovaj, i ovo što ti kažeš, očekivao si, ja nisam očekivao iskreno 20, ali sam očekivao ono da bude, da krenemo loše, da drugo poluvreme dodamo gas koliko je potrebno i da privedemo utakmicu bez nekog tlaka kraju, a ona je bila apsolutno sve suprotno onih minus 22, čini mi se, u jednom trenutku treće četvrtine je delovalo da će da bude epska blamaža i rezultatski. A onda kako se sve završilo, možda je bilo bolje da je ostalo tih nekih 10-15 razlike za njih, bar da ne kidamo živce i da se ne nadamo da, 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 da opet bude na jednu loptu i opet neuhvaćena lopta i tako dalje i tako bliže, ne bih baš previše da evociram, ali onako utakmica ispod svakog nivoa, ovaj, realno ta je i Gokea famozna. Realno to bi trebali da pa ne baš lagano, ali pa lagano da rešavaju ovaj, ovi, da kažeš, drugopozivci koji u Euroligi ovaj, imaju epizodne uloge, ali morali su da ulaze svi i na kraju poraz od 2 poena razlike. Pa, ja sam preskočio zbog nekih poročnih obaveza, bilo da li će stići, da li neće stići, onda kao je, neću ni da forsiram, ovaj, a, iskreno bio sam i premoran ovaj, i dosta više Partizana, znači onaj podcast, e da, izvinjam se ljudima na onom dosta lošem kvalitetu Vilija ovaj, u prošle sezoni, ali kum je rčko elektriku, nešto sve vreme ima neki mikrofon koji očigledno počinje prekida kad mu čačka škabu. I ovaj, ja sam namučio da izvučem šta se moglo od toga, ovaj, tako da, ovaj, i to, znači, to se oteglo, i onda, i ove čuke i sve to, i ovaj, kao, ne jednem, po objasnom lepo ženu, rekao, pa je sad, šta ima, bit će 30 razlike, ovaj, i kad je to počelo, i kad je počelo se razvija, kako se razvija, ja sam, ovaj, na kraju nisam htio ni da gledam, ovaj, a i citiraću Vilija, ovaj, hoće da dočekam sledeći rođendan. Sad, okej, okay, njemu je sutradan bio rođendan, mene to sad već još long shot, ali, brate, ne mogu više, kao daj. Tako da možete i da mi ispričate šta je bilo na toj tekmi, jer većinu sam propustio. Nešto to lično. Evo da kažem, ja ne mogu, nažalost sam pratio preko flash score-a veći deo utakmice i jebo mi pas mater što sam ispratio sam kraj. To je trajalo čitavu večnost, ovaj, tako da, što kaže Gogec, bolje da smo lagano izgubili 10, 12, 15 razlike, da nismo ulazili u taj stres. Sramota je sve jedno velika, mislim, eto, nemam neki komentar na utakmicu, nisam gledao, ali je baš sramota što su u sebi dozvolili da gube 20 razlike od Ikea. Lek. Ok, lek najbolji da uspio. Posle Partizana ni lek ne pomaže. Ba, šta reći, da su oni sredinom treće četvrtine, a oni su naravno jedna od onih trojkaških ekipa, sredinom treće četvrtine su oborili rekord po broju trojki u ovoj sezoni u ABA ligi, što dovoljno govori, sipali su ono 16-17, ne znam koliko su dobro, to predali. Dobro, vjerojatno do toga da smo mi branili te trojke. Od pa svega je tu bilo, ali prosto kad u ABA ligi od... Ne, okej, okay. Realno to jeste pravilo protiv nas, svi postanu Jordani. I to je logično jer su svi motivisani protiv tebe. Najveći je motiv, ekstra, nema tu nekog specijalnog razloga. Pa, jednostavno je najveći je motiv protiv nas da se igra. Jaka ekipa i najbolji trener i ali naravno da imaš toliko, motiv. Da, toliko ali... igrača se preporodilo... Toliko rekorda je oboreno, toliko trojka smo primili u tim ali, nekim utakmicama da tu više nema opravdanja. Pored toga, ajde, ja samo pokušam da objasnim kako drugi izluče tako maksimum, ali mi ne opravdamo taj njihov motiv. Bukvalno, jer mi ono, pa ne, sravne znanje znači, imamo.
Ovo je bilo iz koliko apsolutno, što kažu, verujem i Želimiru i sve će to doći na svoje, ubeđen sam, kao što sam verovao i prošle sezone, ali prosto previše je ovih, da kažeš, malih utakmica. Ajde, Evroliga, tu smo negde, ono, nešto dobiješ, nešto izgubiš, prosuo si neke dobijene utakmice, ali to je već viđeno. Ali dobio si neke izgubljene. Tako je, tako da tu smo neki ono egal, ali ova ABA liga, opet kažem, roster jeste ono 14-15 igrača da bi mogao između ostalog, eto, kako je i Želimir Obradović pripremio ovu utakmicu, PJ se uopšte nije skidao. Znači, ta utakmica je bila bez njega da ga verovatno odmori za Minhen. A onda se ispostavilo da nam je i tekako trebao, i da su na kraju svi imali, svi nosioci igre koji nisu povređeni, su imali ozbiljnu minutažu. On je iz najbolje namere, kao što je, ne znam, proti Cibone odmarao Ledeja, sad ne mogu ni da se setim, nije Milenko tu, on bi to vjerojatno ispalio na Keca koje je kad pauzirao. I to ima logike da protiv Igoke, da protiv Zadra, da protiv Splita odmoriš nekog ozbiljnijeg igrača, da da šansu Tristanu i ekipi, ali eto, primili smo ono skoro 100 poena, XY trojki, vratili se, dali ono 30 i kusur poena u poslednjoj četvrtini, ali džaba. Kad smo imali kad smo imali 3 četvrtine spavanja. Pa kad si upao kanal, pa nešto svaki put, mislim, sad si protiv Cibane, smo mi upali kanal, pa smo se tu lagano izvadili. Da, ali, je, zato što je to bilo u prvoj četvrtini. Ali i početkom druge. Da. Imao si, a ovdje si imao 7,5 minuta da nadoknadiš, i što je najgore, nadoknadio si. Ali jevik. No, okej, okay, vidi, ja sve to razumijem, to je basket, igraš basket tamo. I ja bih volao da ovo što je zacrtano kao ciljevi, a to je neka licenca u Euroligi kao jedan od dva bitna cilja, onaj drugi je samofinansiranje. Znači da mi je ostavljeno taj cilj, jer baš stvarno ono, prezirem nekako tu ligu i volio bih da je baš gledam onako ko, pa dobro, ono, igrali smo što sad protiv Mege, možemo i klinci da izvedemo, baš mi briga, ali malo mi je ovo bez veze, znači ti igraš sa prvim timom objektivno. I gubiš tamo od razvojnih timova i od UK. Mislim, potpuno ono, baš, mislim, ja sreće mene manje pogađa ta liga i ono, nekako, nije mi toliko, više mi je stalo da dobro odigramo tu Euroligu, a dobro odigramo znači da pomoguću plasiramo se u top 8. Nije drama, ali znači da smo tu da igramo. Jer ja sad ne mislim da mi baš možemo da uzmemo Euroligu sa u ovoj konstelaciji, ima jakih ekipa, ima skupih ekipa. Tako da kao gledamo. I da kažem nešto, gledao sam baš ovo drugu utakmicu, sad malo trčim, ali samo je motiv sa druge utakmice. Ovaj tehnički sponsor, da ih ne reklamiram, Bajerna, ima kao putem je krilatica rivalitet, rivalry. Preko jeste, ja ono kao, hoću gledam malo basketa, da mi nije svaka utakmica ono presudna i odlučujuća. Kao igramo neki basket, znači kao sad smo izgubili, videli smo nešto dobro i ajde, ako nema više ništa o Igoke ili TK, da pričamo, pređemo i na taj... Ja ne znam šta bi više dodao. Da pređemo na taj Minhen, jer ta utakmica je... Tu se vidjela da smo nešto dobili, jer Kaboklo je debitovo i to, rekao bih, na jako ubedljiv način. 19. Da, pa 19. Da, one tri vezane trojke, koliko je jedno, dve, tri banane, ono baš onako... Da smo dobili, bio bi MVP. Pa dobro, da smo dobili. E, to što nismo dobili, ne bi mi bila drama da nije bilo onoliko ljudi.
ono mi je baš i kad se tvrdi da je možda bilo i 5000. Da je 4 bilo, to je nešto što... To je, vidi, 4 znači već više od pola. Pošto realno grobari tu drže rekorde, nadmašili smo sami sebe, sigurno je bilo i možda i više ljudi u, pa ne, u gradu ne, nego ne, u samoj hali, ali i 4000 to je stvarno ono naš... Pobedio si sam sebe i to je jedini razlog zbog koga sam ja očekivao stvarno da, da dobijemo i da smo mi favoriti, jer atmosfera koja je tu trebala da se stvori ili je bila stvorena, sad ne znam kako je to zvučalo ljudima u hali, je da je to još veći pritisak na, na protivnika nego u, u areni. Znaš, i stvarno sam očekivao da će biti takav pritisak da ono će svi dati 260% i igrati jebenu odbranu. I to se naravno ne desi. To se desilo pa, prvih par ljudi ikad. Prvih desetak minuta, ne znam. I još par ljudi koji su bili i u februaru i prošle, šta je to bila, sreda, da je u februaru bilo ono, što kažu, ono 50% plus 1, ono, što kažu, imala se većina ovaj, na mišiće, a mi odnosno na domaću publiku, ne, a sad je bilo, kažu... Ustavotvorno, ono, dvotrećinsko, da. Tri četvrtine hale su bile ovaj, naše. Pa mene tako delovalo na prenos ovaj, i tu mi je ono, a baš prošlo mjesto sam pričao kao, aj ljudi sad, da žalimo za svakim porazom i da se plašimo da će ljudi da se destimulišu. Nije to, znači prosto ti ljudi će doći svaki sledeći put, to sam siguran. Ali, ovaj, ali žao mi je prosto, žao mi je i drugo ono što ne shvatam i što me ljuti je da ne poginu ljudi, mislim, na igračima terena, mislim, naravno figurativno. Mislim, imali smo opet neke sramne skokove, ono, ovi su nam pokupili milijardu lopti. Da, oni su... Mislim, ajte ljudi, daj ono, ajde i dekoncentracije i sve to, ali zalaganje, daj skače za svaku loptu, ne znam, mislim, baš ono... I naravno, šta, kako drugačije ako ne ono, u neizvesnu završnicu. Mislim, jedino gore je još izgubiti što smo uradili, znači kombo bonus smo napravili, ali ponovo smo izgubili iz neizvesne završnice, što hrvatno ljudi... I ovih 9 na kraju je baš previše, nije... Da, dobro, nije realno. Nije realno, ali osim Bruna... Mislim, Koboklo imao dobar procenat od šuta, ne samo 19 poena i što radi u odbrani, nego je promašio baš nerealan jednu trojku iz igre. Nerealan procenat šuta imao i posle te utakmice i ajde večeras da kažeš možda ne 100%, ali je imao stvarno fantastičnih momenata i ono, nadam se stvarno da će onda popraviti tu igru u odbrani. Pa dobro, tek je došao. Znači, da, on deluje. Stvarno deluje da može da zameni. Deluje kao neko ko Lesora u smislu fizikalisanja, ovaj. Deluje kao neko ko će popraviti i odbranu i skok, a očigledno i napad. Ovaj, tako da eto, čekali smo, dočekali. Očigledno da ga je Željko čekao. Mislim dobro smo dočekali sad. Da li preko, pa nije prekasno, duga je sezona. Tako da evo, ima i nešto pozitivno da se kaže u ovom inače tamurnom košarkaškom bloku. I kad smo još uvek kod tekme u Minhenu, moram da istaknem još jednom da su ovi KK Bayern još jednom ispali izuzetna gospoda. Sa komunikacijom na društvenim mrežama na srpskom za navijače Partizana, sa, ja bih rekao, vrlo iskrenom dobrodošlicom. I njih žulja to što se zna da će biti više Partizanovac u hali nego njihovih, ali to se nišće ga ne vidi. Znači, sve izuzetno korektno, uključujući onaj servisne informacije, ono, S-Bahn, što da ne radi, koristite U-Bahn. Koristite U-Bahn. Mislim, jedino što su ukinuli ovaj... alkoholno pivo, ovaj. Da, možda su smatrali, da. A čak i bili u pravu da će ovaj po sve u hali biti ovaj bolje ako se stocine da se naliva pivo. Jeste, čuli tokom utakmice. Čuli ste ovaj lament nad Minhenom Dr. X-a pod radnim naslovom The Gaza Pills.
ali da, mogu da zamislim kako se ikad smorio. Tačno mogu da zamislim kako je facu napravio kad je došao i kad video da nema. Kad video neće popiti 17 plus pivo tog dana. Tako je, da. Malo mu je bilo ono što je popio po gradu. Verujem da mu je najgore što po gradu nije popio koliko mu je trebalo, baš zbog toga što je ostavio za halu. Mislim da je to bilo. Ne, verujem, nije. Nemo mi taj da se štaka, verujem. Ali stvarno dobro, svaka čast, brate. Da. Mogli su oni da kažu, evo, pustit ćemo karte za članove sportskog, fudbalskog kluba, evo grobar ima 300, 500, znači oni su prihvatili da ih bude u hali, ne znam sad lupam, 2000 i 4000 grobara i da sve to organizuju kako treba, ono, maks, mislim, treba to stvarno ispoštovati, ono, odnositi se sa respektom. Ok, ono, ali... Ne samo klub, nego navijači. Treba istaći još jednu stvar, evo, prošle godine, izuzetno masovno gostovanja, pre svega u Minhenu i u Italiji. I u Berlinu, da. Ove godine se ponavlja, nula incidenata ima. Stvarno ništa ozbiljno, da je nešto, mislim da ništa nije čak ni uletelo na teren. Da, ni u gradu incidenata, ništa, ono, znači, mislim, setite se, ono, Bolonje, ono, onako, gomila alkohola i gomila ovih domaćih navijača i svega i, i oni malo zbunjeni studenti kojima kvarimo one diplomske proslave veličujem ih ništa, znači potpuno svaki čas. Science tripa. Gospoda, da, science tripa, knjige i košarke. Da. Ja bih ovo završio samo sa rečenicom neko je Bayern, neko je Barcelona. E da, baš to. Ono, ili neko je govno, ja ne znam. Što kažu pametnom, dosta. Ok, sad kad reče Berlin, sledeća stvar je bila prošli četvrtak, petak. Izuzetno slaba poseta, kako su naglasili ovi portali, pošto je bilo samo 19.000. Pa blizu 20 opet, ali ajde, mislim. A zvaničan podatak. Zalbu. 18.900. Zalbu pričamo. Da. Pa vidi, znači, sad to više ono prebrojavanje, ali... Ako pogledaš donji prsten gde je kop ponovo puno bio. Puno je bilo. Vidi, na početku je... Kop i stepenice da. Su opet bile prepunjene, tako da sad neka prazna mesta gore, otprilike koliko ima stolica, toliko je bilo ali ljudi to otprilike. Gore, mislim. To i gore se lepo popunilo. To, je to gore na sredini, da. Ono, da kažem, ono bokovima od koša je isto bilo krcato stepenice i sve. Tako je, siđu ljudi dole, stanu uz ogradu, stanu na stepenice, tako da ono poseta na Albi, ma kapa dole, nema priče. Da li je bilo 18,5, 19,5, 19 ljudi, ono... To Kraljevo-Valjevo varijanta. Da. Mislim, ali... to je suludo, ali hoćeš ti... Pa nemam šta da kažem, mislim, ono, nekako mi je ta utakmica, ja sam zaboravio čim sam izvijek, jesu više nesu što je bilo na toj utakmici. Bukvalno ono. Pa ovo je bilo... Izašao iz Orenije arhivirao je. Iz edicije onih mora se dobiti. Mi smo Mondo i ja smo gledali zajedno Bayern u jednom eminentnom beogradskom lokalu i komentarisali smo... Hvala braći što ste zvali. Da, zvali smo. Da, ali sve je preče. Od početka sezone nam je pik kada će da bude naš popularni interni naziv Cripple Fight, a to je Alba i Tamiš iz Vilarbana. Alba, da, i Tamiš iz Vilarbana. Vilarban ima dve pobjede, čovječ. Da, i to je bilo kolo pre. I s obzirom da je Alba po apsolutno svim kriterijumima, iako nemamo ovde košarkaške znalce, na sreću ili na žalost, ubedljivo najslabiji tim u Euroligi. Koga su dobili oni uopšte? Imaju jednu. Možda neku Baskoniju ili tako imaju nešto. Imaju jednu pobedu, ali sad ovako. Nije ni bitno, pogledat ćemo. Ovo su... Dobili su Armanija u Berlinu, tri razlike. Eto. Pokojnog Mirotića. Ali ove sa ovakvim rosterom i sa ovakvom, ajde da kažemo, formom i momentumom popularnim, nama su vas da bile najteže ove utakmice koje su napred već upisane, vidi pod Mega, vidi pod Ikea. I prosto svi smo se negde pribojavali, čak je i
ovaj Milenko u analizi ovaj utakmice protiv Fenerbahčeja kod Tegija rekao ovaj kao ljudi ne treba da znaju da to uopšte neće biti lagana utakmica iako su tu već svi upisali dva boda. Jo, rekao danas svi igraju košarku. Nije, ali prosto na kraju tako je bilo. Znači urnisali su nas sa skokom. Igrali su onu neku ovaj zonu gdje smo se mi prilagođavali, tražili petorke i slično i tek smo ovaj u trećoj četvrtini uspeli da iz egala utakmice ono prevedemo na neki 10-12 razlike i kasnije to privedemo kraju relativno lagano. Ovaj opet rezultat je možda kao što u Minhenu nismo trebali da izgubimo 9 razlike, ovde nije ovih koliko da kraj bilo 15, je li tako? Pa dobro, ali bilo je 10 realno. 15 kruglo smo dobili. Ali realno je bilo, ajde sad, ono, za 10. Ušli smo tih 10 i... da, ali nije to uopšte bilo toliko lagano kao što pokazuje rezultat. Ovako kad neko... Ne, mučenje je bilo do polovine, treće, četvrtine. Do 26.7. minuta je bilo mučenje gde mi objektivno nismo popravili igru u odnosu na prethodne utakmice i treba biti realan i sreće da smo igrali protiv u ovom trenutku grupe građana, ono, koji su slabiji čak i od Tamiša, mislim, realno su sad trenutno, a verovatno će tako biti na kraju sezone, najslabiji tim i opet ne može to da bude nikakav reper naš. Opet si imao iste boljke kao u prethodnim utakmicama, opet je bio stres, ok, onda si nekako na publiku, na silu to prelomio, u stvari zahvaljujući najviše ovaj Avramoviću i njegovoj stvarno dobroj partiji, osim šut za 3 poena i Anđušiću i Ledeju koji je bio standardan. Ostali su ono odigrali tu prosečnu. Dodali koliko je bilo potrebno. Da, koliko potrebno. Treba i to je to. Ono što je meni utisak, izvini, je da su nas urnisali sa skokom. Pogotovo u prvom poluvremenu, njihov skok u napadu, ono, mislim da su oni imali ono skok ili dva manje u napadu nego mi u odbrani. I opet, kao što rečemo, onda sreća, pa je to ono, ovaj, lošija polovina iz Cripple Fighta. Ovaj, inače da smo igrali sa bilo kojom drugom ekipom, pa bukvalno sa bilo, čak i sa Asvelom, ovim sada da smo igrali, to bi bilo opet na jednu, verovatno. A sa nekom ozbiljnijom ekipom u ovom trenutku, to bi bilo vrlo stresno za gledanje. Pa, i ovako su bolji ofanzivno skoko malo od nas, to je ono tu negde na kraju. Da, ali prvo poluvreme je skokovi bilo... su ukupno ajde egal, ali ovaj bili su da na početku su opet krenuli da hvataju lopte, ono horor bukvalno gledam kad da li je moguće da će ovi da nam uzmu sve lopte pod košem. Ali nekako sam verovao, ne znam, nisam ovaj stvarno sam ono kao upisana je pobeda i stvarno ako to ne dobiješ, to je stvarno problem. Bayern nije bio problem iz perspektive kvaliteta u trenutku i sastava, povreda, realnost je bila da smo bili egal. Mi bar, znači to je to, vrate, kladionica ti daje da si u egalu, to ti je što ti, vrate, nisi ti favorit. Ali ono, ako ne dobiješ albu, to je već bio ozbiljan problem, znaš. Ti si ovako ostao u igri, realno, vrate. Dogod si ti tu negde, vozit će se tu ovaj, pa evo, ja bi tu ovaj, i ta dobra atmosfera na Euroligi. Aj kao malo da budem ono, smirujući faktor u smislu što se tiče Euroligije, ABA ligu, ajde vratit ćemo se, ovaj, pošto idemo hronološki, vratit ćemo se na još jedan horor u ABA ligi ovaj, vrlo brzo. Ali što se tiče Euroligije, to je manje više to. Ok, mogli smo da dobijemo Pirej, mogli smo da dobijemo Baskoniju, a smo mogli da izgubimo Fenerbahče i mogli smo da izgubimo Cigane lagano. Ovaj, zlobnici bi neki rekli možda čak i trebali, ali to bi što se tiče pobeda, imamo 4 utakmice u areni, imamo 4 pobede. Pa ok, trebali smo po tome da dobijemo Pireju. Pa ne, pa to, zato kažem. Tako da to je manje više... Između i Gokeje i Bayer, između... gledajući i Gokeju kako si izgubio... I gledajući kako si izgubio od Bayerna, na primjer. Ono kako smo mi obrlatili Fener, znači to je gdje čist bonus. Mi smo tu utakmicu ne trebali, ali mogli da izgubimo lagano.
Pa i gubili smo, gubili smo je lagano. Sa nekom takvom, pravo, da. Sa takvom lošom igrom kao i ovim pomenutim utakmicama, znači to je čist bonus, znači ti si ostao u igri negde zahvaljujući tom Feneru, znaš. Da. Ja moram ponovim da tu je recimo, ja mislim, veliku ulogu bila publika, stvarno. U podizanju tima. Bukvalno taj ono, tas na vagi, samo da, ono da, kad... da prevagne, mislim, nemam pojma. Naravno. Ovaj... Svaka čast igračima što su se vratili, ono... Ja, ono je bilo baš onako... Lepa utakmica za razliku od ove Albeku. Kažem, ja sam arhivirao. Moje očekivanje pred utakmicu su bilo, pitao je Maša kao šta očekuješ, rekao... A, ok, naravno očekujem da pobedim, ali ako možda ne bude neizvesna završnica, mislim, bolje mi da izgubim, ono, nego bude neizvesna završnica. Pobeda u ne. Laganoj završnici je da. Sve što želimo od Partizana. Ma ne, ali čak i ako gubim, znači ako nije pobeda u laganoj završnici, da ne izgubim onda 10 razlika, samo završnici. Da ne gledam više ono na jednu loptu, jebem u... Ne, pre stresno je, a tek je 20. novembar. Da. Ovaj, i s obzirom da u današnjoj epizodi ćete dobiti ono nula ozbiljnih analiza i fudbalskih i košarkaških, ali ono, moram da spomenem ono što apsolutno svi znamo i što ponavljamo kao papagaji zadnjih 5-6 utakmica, to je previše se vidi koliko Panter fali u svakom smislu te reči i tih njegovih 10, 12, 15, 20 poena u proseku koliko daje ovaj, na evroligaškim, a boga mi na ABA ligaškim utakmicama, tačno u tim trenucima kad je drama, nekako... I znaš šta još, lider su na terenu. Da, upravo to. Terećuje se Naneli mnogo, ne može on taj teret da podnese, da on sve to rešava, da on prenese loptu, da šutno, očigledno njemu to uloga ne leži. I zbog godine i zbog toga što ovaj, jednostavno nije baš taj igrač trenutno. A zlobnici bi rekli da su Danilu prevelike ovaj, patike Kevina Pantera u koje je morao da stane. Da, baš ispadaju nogice. Da. Ovaj, a nema Egzuma da ga odmeni u tim trenucima kad je frka. Još uvijek nemamo zamenu za njega, tako da... I na sve to ovaj, dodati da se na što kažu, nevolja nikad ne ide sama, a i onda je i Trifa se povredio posle. Ovaj, možda prvi put da je vezo, lupam sa tri dobre utakmice da je vezo, ne samo po enter, znači kao da li ima dobar šut ili nije, nego jednostavno bio je prisutan u odbrani i u napadu. Znači, bukvalno možda prvi put da je vezo tri solidne role, razumeš, i... Ne, vidi, pružao je on i prošle sezone jako, jako solidne role, međutim imao je zapažene role, što je prošle sezone onako, znaš, odradio je i odradi i odličnog posla u odbrani, ali znaš, to je, ali sad je baš ono i poenterski i baš i skoči u napadu i sve i tu mi je nevjerojatno krivo što se Balša razboleo i što... Opet. A šta je opet, pošto nemoguće da opet malo klasa. Ne, pa nije, on je bio sad tu u sastavu, znači ne znam, znači neki ono pa virus, prehlada da. Virus. I ali moram da mi je kažem da mi je žao, ono, i naravno da i dalje, verujem da Željko zna šta radi, ali mi je žao u nekim ovim trenucima kad imaš rupe u timu, kad igraš protiv realno slabijih protivnika, Tristan opet koji ima par dobrih partije, baš opet ne dobiju ni minut, mislim, ne znam. Meni tu ni, mislim, prosto volio bi da znam. Ne mogu da razumem zato što... Sigurno da ima neki razlog, ali... Što imaš Andjušića koji ovaj, uđe i pravi grešku za greškom, imaš Kaminsko koji je, da pređemo na Olimpiju, jeste dao 20 poena, ne može kaži da čovjek loše odigrao, ali ponovo ono, čovjek nije prisutan u odbrani, ono... Ja ono samo vidim na terminima kad igram i kad se neko premori, kad ga mrzi da se vrati. Mislim, ne mogu da verujem da neko onako igra odbranu. Mislim. I nedovoljno agresivan u prodoru na koš kad ima mismeč ili slabijeg igrača ispred sebe, nižeg. Mislim, ono je, ne znam, brate, ono ne može da kažeš da je neuigran igrač. Znate, malo ono, odigra i hrabrije jebote. I odbrani čršće, ne znam. Zato mi kažem krivo mi, znaš ono, taj Vukčević, mislim da on nema strah, on može da ovaj... Bude neozbiljan, ima neozbiljan pristup utakmici, ali da nema neki strah i da hoće da opali, on bi 100 puta bi predao trojku nego ono Kaminski sad. Tragičan šut. Da, ovu utakmicu tragičan šut, ali
Da se vratim samo kratko, ono, baš smo upali u maler sa povredama. To stoji tu, nema, to je otprilike kao krenulo kao prošle sezone. Da se i apsolutno. Ovaj, i evo, to i moraš da računaš. I večeras i Aleksa opet nos. I... Pa ne znam, sad nisam ovaj listao nešto u zadnjih pola sata, sata, ali ovaj, očigledno da se ne radi samo o udarcu, nego vratno neka prelom ili neka hrskavica, što kaže Šaranović. Da, kako god, ali nije dobro sa te strane, kad god malo krenemo da se uigravamo, ispadne neko iz popularnog mislim, rostera. Mislim, radi dovoljno za ovo, nema opravdanja, ali opet kao krenuo se s Aleksom koji je bio najbolji igrač. Pa ne, mislim da... Prošlo očekivo si nešto od njega da uradi danas. Znači, ako ćemo pravo... I jebeni jaka klobučar ga zabode glavom. Znači, vidim, ono... Slomljeni nos, definitivno, to je najnovija vest. Opet Zoro, a? Radi se o prelomu. Mi protiv ovog ljubljanskog mutanta imamo nula tamo. Što bi objasnilo i Milenko skor. Ja imam jednu pobedu, ali iz Ljubljane, ali to je bilo dok su još bili samo Olimpija. Tako da, ne mogu kažem, nedopustivo i skandal je to što se desilo, da se to očigledno stalno događa. Ali boli. Mislim da tebi Jaka Blažić bude Jordan. Ne, ja... Postane Jordan, jednostavno, pa jebe mu mate. Ja sam malo pre rekao, bilo koja NBA ekipa da obuče Partizanove dresove i da ode da igra u Stožicama, mi imam utisak da bi izgubili ono. Bukvalno, prosto ne znam šta je... Ma ne, mislim, ajde sad okay, sve to na stranu, nema opravdanja, razumiješ, nema opravdanja, ali da podivljaju i oni, kako se zove, oni... Prepelić. Mislim, daj. Natrpali su nas kao... Ovo nam je dao smirnost 9 metara, one panter trojke. Ne znam. Potpuno... Čak ne bih mnogo nekih pozitivnih utisaka ni imao. Oki Kaboklo opet imao relativno okej ulogu, ali to je to. Šta se još dobro desilo na utakmici? E da, moram ovaj start sa Nanelija, da, upravo si potpuno, njemu ne leže, on ne može da vodi tim. Ali onaj moment kada je presekao loptu i onda skočio za njom i uvalio se tamo, zabrinuo sam se u jednom momentu kad se uvalio tamo među on je prvi red. Svaka čast, mislim, čovjek ima koliko jedno. Ne, ne, ali opet 4 godine. Se vraćamo na to da kad je Panter u igri, odbrana je na njemu i onda Naneli, Banđušić i svi drugi imaju više prostora. Pa ne, jasno je, očigledno ključni igrač u timu, to da se ne lažemo, ali i dalje ti ovu raspolu se doli, moraš da dobiš. Koju, kao što reče Gaja na grupi, ima 0-7 u Evrokupu. Što je isto to je realnost. Pokazate, je... da. E pa nije, jednu su dobili. Nebitno da su dobili jednu nijednu. Dobro, mislim, nebitno uopšte da li je se doli nekog dobilo ponovo Ponovo je, ja bih rekao... 0-7. Više od pola hale, ja bih rekao, bilo Partizanovac ili bar tu negde. Fino poseta za ponedeljak, popularan termin. Ali ponovo ta, rekao bih, fenomenalna podrška nije nagrađena ni na koji način. Tako da, eto, još jedan bolan poraz i ne znam, da ti neko rekao pre 9 dana kad smo snimali prošle histine, ako nisi bio, ali nema veze, da ti neko rekao da ćemo biti jedan od 4 u basketu. Pa rekao bih, ne seri, bit će u najgorem slučaju 3-4, možda u 4. Da, u najgorem slučaju 3-4, jer taj jedan neizvestan bio mi. A, očekivali smo svi to. Pa
Pa to je realno... Zapravo prvo bi se kladio ćemo da izgubimo u pa Ljubljani ako ćemo pravo. To su one, mislim, klasične grobarske kalkulacije šta bi trebalo i šta bi moglo da se dobije, ali ono uz ali, Tamiš iz Vilerbana, Berlin, realno tu su još... Da se ne lažemo. Tu je Minhen prvi bio iza ta dva da gostovanja gdje je ono realna dvojka... Ne mogu da se očekuje. Tako ovako, i po meni mora... isto, apsolutno je prvi pik bio posle ove dve. Jer je li opet realno da ćeš minimum 2, 3, 4 daleko bilo ali vidi, samo u areni? Da se nadovežem na ovaj, na ovo što smo pričali malo pre, da je kao ipak sreća, naš okrenuo si ti i FMP i Fenerbahče, ali mi smo igrali sa, ovaj, sa Tamišom dok je bio u totalnom raspadu. Apsolutno. Znači mi da igramo sljedeće kolo tamo u gostima, veliko je pitanje, razumeš šta bi bilo radili. Bi ko mi. Veliko pitanje. Sveći se kad smo prošli put igrali. Pa sjećam se. 13-12 je bilo. Tako je, i sjećam se dobro i utakmice. I pukle je tamo. Ovaj, i dekoloa. Da mi sad igramo u Vilerbanu umjesto u Istanbulu, mi ne bi bili favoriti, a da ne pričamo o tom da smo dobili onu utakmicu onako... Lagano, bez stresa. Ali ono što hoću da kažem, bilo je realno da bude 4-0, a mi smo završili sa... 1-4. Jeste. Ali ovaj... Što baš pet. Da se nadovežem na ovo Mondovo, ovaj, neko će vjerojatno da kaže da sam lud, ali ja mislim ovaj, da je možda i bolje što se igra sa Efesom nego da se igra protiv... sa nekim od ovih, jeste, opet. Što bi rekao Vili, polu Vučijaka ovaj, u gostima. Znači da utakme se da je apsolutno nisi favorit i da se ne očekuje mnogo od tebe. I gde može da se prebaci očekivanja kao protiv, kao u Pireju, na primjer. Pa kao prošle godine u Istanbulu. I kao i prošle godine, da. Samo što je sa njima prošle godine nisam kasnije. Nisam ni preveliki ovaj, pesimista stvarno, jer, znaš, ulaziš nekako rasterećeno, to je stvarno, znaš, ono, niti je neka prevelika frka, niti to očekuje neko od tebe da ćeš dobiješ tu utakmicu. Sad opet zavisi sve od rostera, jel, mislim, nemam pa... Upravo to, da li će samo Aleksa igrati, Aleksa, da. Panter očigledno... Za ovu neće sigurno. Očigledno je, ovaj, da je, daj Bože da bude tu protiv Panate, da igra sprema, ne da uđe na silu, ono... A nakon ove utakmice u petak ulazimo u onaj popularni ovaj, ludilo. Ovaj, koliko igramo tri za redom u areni. Odložite sve poslovne i da, porodične obaveze. Tako je, prekinite život, ovaj, kreće u stvari četiri utakmice sa, u areni, maltene za redom. Imamo gostovanje ovom originalnom FMP-u, ali Panathinaikos... Pa dobro, to je Monako, arena, samo FMP. I Armani. I bezbožnik ovaj, Mirotić, čovjek bez riječi. Da li će dolazi. Se pojaviti u Beogradu? To je. Pa da, ali to će biti... Pitanje za kladionicu. Popularni, uh. Da. Dobro, želimo jedno tri puta lepši prijem nego što je Madar dobio. Baš je dobio finu porciju. Ovaj, Mirko je već najavio da će... Ovaj, da se preseli iza njihove klupe, tako da... Dakle, njemu pare se preseli iza njihove klupe. Aj sad, pa mislim ja da u areni nisu potrebne ovaj, pare za to. Tako, ali Photoshopko. Ovaj, kako se zove... Biće to zanimljivo i sad opet ono što se meni ne sviđa kod prosječnog navijača Partizana je ta varijanta moramo. Ne moramo. I prošle godine ovaj, u ovo vreme deluje mi da je ovaj, skor u Evrolizi bio čak i 4-9 odnosno. Tako je, tako da ovih 4-5 ako budemo opravdali ovaj, domaći teren, opet sve zavisi od toga da li će Panter da se oporavi, da niko ne umre do tada, pošto vidimo da svaku utakmicu po jedan otpada, ali ako budemo bili pristojno zdravi, ipak ima tu dosta kvaliteta, mora malo da ispliva i mora malo da se to uozbilji, zategne, zagradi. Biće to dobro, ajde. Ja sam večiti optimista, pa da mislim... Čuli ste gore na nadprosečnog navijača Partizana koji kritikuje prosečnog navijača. Pa ne kritikujem, nego prosto ovaj, previše
utakmice ima za varijantu moramo. Ok, lepo bi bilo, ali nije realno i ne možemo dobiti svaku. Nek se trude, nek ne bude tlak završnica i ja mislim da može sad tri od tri u areni. Jedna po jedna. Apsolutno. Ok, ljudi, vidjet ćemo da li ćemo dobiti on the road. Ovo će da bude najneslušanije epizode ever. Vidi, postoji ta neka pravilnost u slušanosti i rezultatima. Tako da... Ovdje se sve poklopilo. Cenim da ovo, dobro, rodmina i onako ni ne sluša, ali Vili neće slušati jer ne učestvuje. Gaza će oslušati sigurno, Pećinko će da odsluša. Imam ja još neki ljudi za koje znam će sigurno odsluša, ali bit će preko nekoliko. Ne, poklopilo se, što kažu, igramo, izašli smo u skraćenom rosteru bez jedne zvezde i plus su rezultati takvi kakvi su, ali dobro. E, a mogli se posuđimo, to bi podiglo slušanost. Pa ne. Nema, kad neko klikne, gotovo je, računa se da sluša. Da. Što kažu, kliknite. Ok, like and subscribe. A dobro, ko je došao do ovde, da je... To je hardcore. Ovo možda treba da bude disclaimer na početku. Hvala ti slušače. Ok, da pustimo jingle pa da pređemo na rubrike Gogec pali mašinu. Ima svašta. Suočavamo se sa do sada neviđenom histerijom. Mi ne radimo to, mi ne radimo histeriju. Ja sam PA1, ne PA2. Bravo i Belove! Dio je! Dio je! Smrt fašizmu, živeo partizan! Are you ready? Ajmo, što kažu, rubrike stalne, materijala puno, nema šefa, pa to nije onako sistematično složeno, tako da može da se desi da jednu istu temu obradimo u različitim vremenskim intervalima. Ali krenut ćemo od dana utakmice sa Čukaričkim i sa Ikeom, gdje naravno na to se na primjer eto nismo osvrnuli, a to je ajde ja ću sad da kažem dve reči samo o tome. Još draža pobjeda protiv Čukaričkog je posle onog epskog kme saopštenja nakon utakmice, a portali su se naravno utrkivali gdje je moj omiljena Republika Sport. Sve nepravde na jednom mjestu. Čukarički brutalno pokraden u Humskoj. Ove greške sudije Nikolića donele su pobedu Partizana. Gdje su brutalno greške i pobedu opaljene caps lock. Čisto da ljudi, pošto niko normalan se mene ne čita te linkove, tako da... Propusti se da odeš video. Da, video koje je također caps lock. Onda idemo na isto veče. Arena, mislim da je ovo Blica Z, ajde sada dižite u nebesa Panja Kaminskog. Grobari očaju posle šokantnog poraza, pobesnjeli kao nikad do sad, Twitter se usijao. Naravno, Kaminskog očaju i pobesnjeli caps lock. Bivši trener Zvezde Meridian Bet održao čast Partizanu. Jovanović dobio žoca usred arene pa otkrio da li je ovo najveća pobjeda. Znači, trener Zvezde Meridian Bet dobio, otkrio i pobjeda je caps lockovano. Ovo je također moja omiljena Republika Sport. Smećegraf, društvene mreže zgore zbog sudija u ABA ligi. Mnogi se pitaju kako Ledej ovdje nije napravio nesportski faul. To je ona situacija gdje, pošto smo mi i realni, jeste bio nesportski faul, ali oni su se... Dva dana nakon svega toga bavili utakmicu koju je Partizan by the way izgubio.
zašto sudije nisu, gde sudije guraju Partizan čak i kada gubi. Zašto društvene mreže gore? E, ja imam da, da te odmeni malo, ovaj, ovo je Mondo, koji je upravo izašao. Ovo je rubrika, ovo je već, rekao bih, stalna histi rubrika Messi iz Salenta. Aha, da, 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 dobro, to je. Zato je neki tekst ovaj, koji je malo nezvanog formata, ovako će ga bolje vidjeti. Filippo Falco, Messi iz Salenta, već smo ga upoznali i više puta pominjali. Futbaler koji stigao u Beograd tokom mandata Dejana Stankovića izgubio ulogu još kod nekadašnjeg futbolera Lazio Intera, a pitanje da li je trenera Miloša Milovića i Baraka Bahara uopšte upoznao. Ipak on ima ugovor do narednog leta. E, i sad priča o tome da li će jeli, potpisati za neki novi italijanski klub, pošto su ga brojni hteli u prethodnom periodu. Da, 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 da. To je, to je, ovaj, a nego... Gde, gde su, šta rade, a to je rubrika, a pod rubrika je Messi iz Salenta, koji svako malo iskrsne, ovaj, da, da, ovaj, zavreba. A ono što je bilo zanimljivo je da je neko se čak drzno da objavi da dotični ima ovaj, mesečnu platu 40.000 eura, što kada se pretoči u ono godišnju zaradu, to je negde oko 500.000 zelenih novčanica ovaj, za, za lika koji bleji po galeriji i ušću. Znači, naj, najbogatiji klub na svetu. A takvih je ono XY u njihovom rosteru. Tako da, da prosto ono... Kaže se toster, ali ne već. Ove, sad imamo, imamo novi hashtag ove, u, u, ove, u Zlatnoj šlaperici nakon recimo onih velikih uspeha kao što je bilo koliko samo kvalitetan. Da, da, da. Ili, sam imao novi, strašno. Dakle, radi se o tehničkoj Nedoviću, ovo je nevjerovatno. Što je Nedović izvirao greškom po pravilima. Tako je, a to ali, se nadovezuje na, ali, na, na ali, istu takvu tehničku. Ide ceo taj opis, bla, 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 i završava se sa strašno. Da, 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 da. Ali, ovaj... između ostalog, istu takvu tehničku su dobili i protiv, čini mi se, Virtusa tamo, gde su raznorazni košarkaški analitičari onako vrlo zdušno objašnjavali, čak ima tu, sudija se jeste pridržavao na, na ovo propisanih pravila, ali nije u duhu igre. Znači, kad je njima frka, onda nije u duhu igre, a kada, ali dobro. Za to već imamo hashtag, to se ne svira. Tako je, ovde bi se u nedostatku normalnih sportskih vesti, ako sportske vesti u Srbiji mogu da budu normalne, je opozicioni sport klub se bavio veštačkom inteligencijom i neko je, znači naslov je sledeći, veštačka inteligencija, ovo je novi Rajko, liči na hram. Znači ti si ovaj banderaš... Školovani taj banderaš, pa neko se ovaj, igrao i u veštačku inteligenciju ubacivao kako će izgledati novi, naš najdublji stadion. Da, ja imam taj screenshot, ali nisam video. Da li si video možda taj hram, kako, kako izgleda? Nažalost, da. Ovaj, izruba kičerica, kao i što, što dolikuje i kao što im dolikuje, ono, šta, šta reći. Užas i katastrofa. E sad imam jedan out of context, možda mi neko od vas pomogne, možda se seća, ovaj, zvezdnija deca na svoju zvezdu ne daju, evo kako je Beckham spasio svoj klub video. Who the fuck is Beckham? Jedan od njihovih klinaca koji ono, imaju, mislim, pročitao čekaj, sam, ali čak ni ja nisam procesirao. Čekaj, Beckham jebe Viktoriju ili šta? Mislim. Pa ne, prosto, ne znam, ima dobar... Da. Ovaj, slobodan udrat, nije ni bitno, apsolutno. Okay. Ovaj, iz edicije Umetni zvezdu gde god možeš je, Italijani pišu, Nikola Krstović pre transferu karijere. Manchester United merka bivšeg napadača zvezde. E sad, dečko je dao ono 3-4 gola u seriji A za neki Leći ili nešto tako i već ga merkaju najveći i ono, naravno, neće se desiti i nikada, ali... Ne znam ko je lik, ali... Evo, ovo je... Kladioničar koji ne zna ko je bukvalno. Lik. Bukvalno.
Ovo je pod rubrika Severna Koreja. Vučić skidam kapu Zvezdi u fudbalu. A da vas ne zamaram uopšte otvaranjem članka, ali nažalost pročitao sam ga, rekao je čak jednu stvar sa kojom se slažem, a to je pošto je prvo lamentirao kako čak ni budžet Republike Srbije nema para za 80 miliona po igraču itd. rekao je jednu stvar kako je za njih, a ja to davno govorim za nas, Liga konferencija, tako će mi pomeri. Gde možeš nešto nekad i ne napraviš. Tako da, nasekirao nam se vlasnik Srbije i vrhovni zvezdaš. On ima seriju članaka o Albi, koji, osim što jesu seiranje, mislim, realno su Ali odlično štijel. Mislim, kao, ajde, kažeš, čekaj da vidim rednom, kaže, dobro je Rudarski. Ne, ostavi to za kraj. Rudarski protiv najgore caps lock ekipu u Evropi. Mislim, što jebi ga, jeste tačno. Šta da se ali radi. Ali kaže, uživo, Smećegraf, Partizan Alba, užasna košarka u Štark Areni sa obe strane, crno-beli nekako vode. Pa onda uživo, Alba muči Partizan, najslabija proseta ove sezone. E da, to je jedan koji je zaista ono, izvinite, to su gospode iz sport kluba. A završilo se sa, dobro je što se već pročitao, Rudarski trijumf Partizana protiv najgore ekipe, znači ovo najgore je caps lockovano. E, ako ti nemaš, mislim, ja bih završio moj deo klipinga rubriku koja opet pojavila se par puta ovde, a to je kod nekih ljudi izrasla kičma, rekao bih da je to recimo naslov, a ovo je onaj brat Đurovski pogrešan koji navija za crveno-bele, ali slušajte izjavu. Mislim da, evo, procenite sami kako kažu. Često sumnjam da Partizan može sačuva prednost, Zvezda je jača u svim drugim pogledima. Politički, logistički, ima sudije na svojoj strani. Trenutno je fokusiran na Ligu šampiona, a kada se to završi, borit će se do kraja za titulu. Ja sam Zvezduš, ali kažem uvijek šta mislim jer ne zavisim od njih, kaže Đirovski za Max Back Sport, a svaka čast Boško. Nisam naletio na izvijek, ovo je stvarno neočekivano, da. Uz onu, možda i očekivanu izjavu ovoga Rada Bogdanovića, koji ono, rade SZR, pa je možda bilo i očekivano. Stvarno sam iznenađen, majke mi. Pa ja sam i ja, mislim, baš žoka. No dobro, eto, to je, time bi zaključili rubriku, prelazimo na želje, čestitke, pozdrave. Ok, osim vrlo očiglednog pozdrava i poruku podrške braćima u Ljubljani, jer znamo koliko vam je teško. Da iskoristim sad priliku da ih pozdravim i da ih poručim da, ako mogu, preskoče Jeste. Milenko, sledeće molim. Gostovanje. Milenko, molim te, ostani otići ovde. Otići će neki drugi ljudi, evo, spremni da zamene pa da pokušamo. Neki novi momci koji mnogo vole Partizan. Tako je. A što se tiče pozdrava, ja imam da pozdravim gospodina Gorana Trovuka i njegovog sina koji, zamislite, kolega Miloradov na aerodromu, što su saznali pre neki dan. Tako da, Da, to je to. Kako je ekskluzivo od crka, brate. Pozdrav za familiju Trobok. Ekskluzivu stiže. Pozdrav za familiju Trobok i pozdrav za Trobija koji se nije pojavio jer nešto mu je bilo preče. Možda ima Labudovo jezero u Narodnom pozorištu. Pa može biti. Pa, ili neka operska arija. Travijata. Da. Srećan 40. rođendan našem drugaru Urošu. A čekaj, bi moj prošlo mislije smo čestitili. Ja nisam, ti si zakasnio. Zar nije bilo u ponedeljak, a? Pa da, ali čestitili smo kombo bonus, ono, traktor seljak. Izvinjenje što nisam mogao da budem prisutan. Ne, pa javno, sve ti bilo preče, jasno. Da, jeste bilo preče, ali... Ko sluša. Pa da. Još jedan koji sluša samo kada učestne. Znači, samo Urošo, Vili ništa. Kakav Vili? Zapisao sam, ok. Vili nije zvao.
Oh, hop, mik, mik, da, da. Opala, da, da, da. Ovej, Gorene, još nešto? Pa ništa. Neku završnu reč. Završimo, ovo. Što kažu, popularno, obradili smo 5 utakmica, 4-1 za basket, od toga na ovaj traljave 2 pobede, gde smo očekivali ono 4 ili 5 pobeda, realno, u celom ovom ciklusu. Ajde sad, najdemo se da ćemo u punom histi rosteru biti sledeći put i sa mnogo boljim... Ma, to mi baš briga, nego nadajmo se da će nam se grobar i dobar rezultat vratiti iz razloga dobrih rezultata koje ćemo ostvariti. Da, da, ali niste mi dali da završim, nadam se da ćemo im biti u punom rosteru i da će učinak crno-belih biti mnogo bolji na sledećem histi snimanju, tako da... Kako prirodno se odmećaš od mikrofona i odlaziš u fade-out. Pa dobro, ako je mogo vidjeti cijelu epizodu, mogu ja na kraju, jebi ga. Što kažu, wannabe vili smo svi pa malo. Evo da vas pohvalim javno, niste rčkali elektriku, svaka čast. A dobro. Grobari, zdravo. Doviđenje. Doviđenje. Good evening, ladies and gentlemen. The programs will neither be very interesting nor very good. Ova histerija. Zapitajte se kako to utiče na ljude koji to gledaju, na primjer na decu. A great deal of experiment has yet to be done. Ciao, brate. Salim ti prijetna dan.